sebi, naravno nećete sigurno belu zastavicu pred CSKA staviti, tako da eto, koje su vaše želje i šta biste volili da vam Deda Mraz, da kažemo, da ćemo nam poklonio 2018. godine. Na sportskom planu, poslije ćemo ovo privatno. Pa znači šta je, prvo na sportskom planu bi voleo da su moji igrači da budu zdravi, što mi je najbitnije, zdravi mi je njihov na prvom mestu, da nema nikakvih problema i da budu vredni, da budemo mudri, da budemo pametni, da ima dosta ljubavi između nas, poštovanje i tako dalje i da uživamo kao što smo uživali do sad. Biće tu, pazite mi kad pričamo, nije sve to idilično, možemo da pričamo sad, eto, idila i tako dalje, imaju puno nekih stvari koji će da dolaze, da budemo mudri, da znamo da ih rešimo na pravi način. Jednostavno je najbitnije da oni srećni dolaze na trening, da uživaju. Znate da jedva čekate da dođete i jedva čekate da ne odete sa stadiona. To je onako kad negde onako u globalu kad kažemo, to je ono kad vi dolazite na trening da bi eto morali da odradite samo što pre da bežite, to već onda nije to. CSKA, možemo malo dodirnemo tu.